dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Nije bilo videa zato što mi je bilo na popravku telefon. Bio sam snimao Minecraft preživljavanje, ali mi se izbrisale te epizode. Ne znam zašto. Bio sam svašta napravio u tim epizodama. Vidite. Evo. Ima neka pećinja. Tako. Što je? To. Moramo izaći odavde nekako. Malo sam bio i stavljao kopu, ću mene kopu, na mene. Malo sam ribe pecu. Ako ste vidjeli 3 ribe, to sam u pecu. Imao sam sreće. Ovako ja izlazim. Sad ćete vidjeti kako kopam ispod poviš sebe. I tako izađem. Koji mrak. Imam baklju, ja mislim. Tako. Vidite kako ja to radim. I sam tu stavimo gore baklju i pišemo ovu. I tako ćemo nastaviti. Hop, hop, hop. Top i top. Čekaj da imam ovaj drugi kamen. Daorite i ovaj. Ne možemo staviti. Pući nam kramp. Još malo pa će puknut. Cobblestone, evo ga cobblestone. Hajde, izdrži kramp. Hop. Hop. Sad ćete vidjeti šta sam išta napravio. Sve smo se epizode izbrisali. Izvinite zbog toga, je pukao nam je kramp. Imam ideju, imam stopića. Imamo drveta. Dobro. Tako. Štapić i... Sad čekaj. Evo kamen i kramp ćemo napraviti. Iz crafting table ću sam stavio. Tako sam. Čekaj krampa, evo je. Opa. Tako. Opa. Evo je. Izgleda da kiša pada. Ne čujem. Pada kiša. A im brake na polju. Što je velika šteta. Daj blokove. Kako ja to radim. Sad ćete vidjeti. Popne se da mi koji mob ne može da... Pa evo nam odmah kuća. Vidite što sam izgradio. Ovo sam nam izgradio za čestove, a ovo je naša kuća. Iza kuće ima sjemena za pšenicu. To je to što se tiče pravljenja. Hop, vidite kako sam to napravio. Već nam je 3 pšenice izraslo. Hop, 5 smo dobili, što je dobro. Što ja... Opa, uzmi. Tako. Eto ga. Vidite, skin mi, ako niste primijetili, pomen je fin. Sad ćete vidjeti ovu ovdje prostoriju. Vidite,
Stavio sam i ove znakove. Alat, imali šta ovdje, nešto malo hrana, rude, ovo sam stavio u kantu zato što ne znam šta, u šta ću, drvo, kamin, neder, nemam tu ništa, zemlja, ima puno, drop mobova, drop životinja, šta ovo, staklo i ono što ne znam gdje ću staviti. Drop životinja, imam tu šta. Prvo hranu, evo i zemlja. Imamo i zemlji. Hrana, gdje je hrana? Evo je. Hrana ćemo staviti tu. Drvo. Imamo li što u drvo staviti. Ovo ćemo malo sačuvati, ovaj crafting table, jer će nam trebati ovo 5 drva. Rude. Stavit ćemo 64 kola i ostavit ćemo 8. Zato možda će nam zatrebati za neke baklje ako neđe uđemo. I nešto tu. Kamin. Tu ćemo staviti ovo šporet. I hajde razdijelimo stvari. Evo ove 3 ribe. To je to. Eto ga. Vidjeli ste ovo. Nemojte misliti da sam ovo sve preveo na kreativu jer nisam. Skupio sam sam drvo i tako to. Ne znam šta bi sad radili. Vidite ovu cvijeće što sam stavio. Opa. U sljedećoj epizodi ćemo raditi štalu. Kako vam rekao, ne znam od čega ćemo. Valjda ćemo ići skupljati drva i napraviti štalu, kako vam rekao. Ne samo fensove porijedati. Već štalu, ko kuću. Sam duplo veću. I tu ćemo staviti sve što ima, svinje, krave, ovce. To ćemo u nekim sljedećim epizodama. Ovo je izvor vode. I ne znam šta bi još radio. I to je to sve bilo za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!